Maja Nikolić je naša dugogodišnja partnerka još od doba Đoke Vještice iz udruženja Oganj. To je ono dobro udruženje kojem se hiljade Beograđana obraćaju, neki nažalost tek kasno, ne znajući da sve oko svoje ili bilo čije sahrane ili kremacije mogu da reše unapred. Mi smo sad videli sveštenike, doći će i patrijarh, tu su i Rusi. Niko nije protiv kremacije, je li tako? Ne, nije, i drže opelo sveštenici naši. Potpuno normalno. I potpuno normalno, jeste. Ja ću da vas pitam sad nešto što nikad niko ne pita, ali to je prosto ono što jeste vaša misija u prosvećivanju ovog naroda. Koliko košta kremacija? Kada kažemo kremacija, podrazumevamo znači kompletne troškove koji podrazumevaju i troškove prevoza, znači i ostale pogrebne usluge i pogrebnu opremu, naravno. Znači, to je negde najniža moguća cena, je oko 100.000 dinara. Jedna normalna, skromna, pa naviše, što najviše zavisi od izbora pogrebne opreme. A koliko košta sahrana? Slične su. U tom osnovnom delu su cene slične. E sad, kod kremacije imate naknadno, ako neko ne polaže urnu u postojeće grobno mesto ili rasipanje u vrtu u sećanju, kupovinu mesta za urnu koja koštaju između 100 i 200.000 dinara. Zavisi da li za dve ili za četiri. Kod sahrane opet imate naknadno podizanje spomenika, postavljanje ploče i tako dalje. Ali, znači, oni osnovni, neophodni troškovi da bi se obavila sahrana ili kremacija su vrlo slični. Otprilike jednaki. Jeste, ali, kažem, to je 100.000 i više. S tim što, ukoliko bi se malo poslušalo udruženje Oganj, imalo malo sluha i za taj ekološki moment, samim tim bi i ekonomski moment bio pogodniji za stanovnike koji se odlučuju za kremaciju. Ukoliko bi se koristili ekološki sanduci, samim tim bi se smanjili troškovi pogrebne opreme. Majo, može li to da se plati unapred? To je ono što brine mnoge. Vi ste svesni koliko ima starih ljudi koji su sami, koliko ima onih kojima su deca u inostranstvu. Naravno. Roditelje koji imaju po jedno dete pa neće da ga opterećuju. Može li unapred? Može. Fond je 87. pri udruženju Solidarni fond i formiran baš zbog toga, kao jedino mesto, jedino udruženje, jedina institucija u Srbiji gde unapred mogu da se uplate troškovi bilo klasične sahrane, bilo kremacije. Dakle, mi kremaciju podržavamo, popularizujemo, ali znači nismo apsolutno, nismo izričiti i potpuno poštujemo i ljudska prava i opredeljenje svakoga da o tom poslednjem momentu u svom životu odluči kako on želi, tako da nema nikakve diskriminacije po tom pitanju. Da li su troškovi ujednačeni u celoj Srbiji? Je li isto košta kremacija i sahrana u Beogradu i recimo ne, u Prokuplju? Ne. U gradovima je u principu skuplju, u Beogradu su najveći troškovi, evo rekla sam, znači minimum 100, pa naviše. Već u Nišu i Novom Sadu je manje, a po manjim mestima u Srbiji su još niži troškovi. Manji su i troškovi pogrebne opreme, a i samih komunalnih usluga. Iskreno, da li su tamo i neke takse niže, porezi, manji troškovi poslovanja, ali to je činjenica da je tako. E sad, kad se uplaćuje u udruženju unapred, ne plaćaju se ti puni troškovi, plaća se otprilike polovina, to jeste smisao fonda, da se ljudima lakše uplata, plaća se oko polovine i nadalje se plaća članarina. Kod penzionera udruženje preuzima posmrtninu PIA, tako da je ljudi iskoriste, da kažem, za života. Znači, troškovi su, rekla sam, koliki, a ljudi do 75 godina u ček od penzije kod nas regulišu te troškove sa 32.000 koje mogu da uplate na 8 rata. Samo da kratko odemo ponovo do Ruske crkve pa ćemo da završimo razgovor sa Majom. Ova je tema veoma važna za svakoga od nas. Dakle, čekali smo i mislim da je sada trenutak da stiže u Rusku crkvu patrijar srpski Porfirije. Samo kratko čućemo i zvuk. To je nekako najlepši trenutak za sve one koji dolaze na liturgiju i on uvek vedrog lica i nasmejan. Da. Upravo tako, njegova svetlost, patrijarh srpski gospodin Porfirije, evo, upravo je stigao ovde, tako da, evo, ja ću pustiti da slikom gledamo i uživamo u pripremi, njegove pripremi za liturgiju.
kad a uvek bude tako nekako studio B u pravo vreme na pravo mesto, Ruska crkva, liturgija danas povodom Ruske crkve. Završavamo ovde razgovor sa ženom koju je izuzetno poštovao i voleo i sa njom dobro sarađivao i naš legendarni urednik Đoko Vještica, Maja Nikolić iz Udruženja Oganj. Pričali smo o kremacijama i o sahranama i o tome da postoji duhovna podrška i dozvola i za kremaciju, jednako kao i za sahranu. Za kraj samo, Maju, da kažemo da ste vi raspoloženi i za psihološku podršku, tako, svima onima koji sumnjaju, koji se plaše da ili ne. Da kažemo, naravno, da imate korisnike koji su vam uplaćivali i po 50 godina, jeste, i dočekali, da, duboku starost. Jeste, jeste, imamo stvarno ovaj članove u dubokoj starosti. Nije tačno da se sluti nešto, jel da? Ne, Bože, sačuj. Dokaz je vaš radni staž, naravno. Yes. Hvala mnogo što ste bili. Hvala vama. Maja Nikolić, Udruženje Oganj, priča o ekološkom i duhovnom i svakom drugom aspektu, porodičnom, odlaska iz života. Za minut se vratim.